Šta hoće ovaj necrni sad, šta hoće? A ovo bre, Lukse, pa gdje je ta reakcija bre, više, mi napravili diss track da vidimo kako ćeš ti da reaguješ na to. Tebe nema, tebe ti na svadbi nekoj, a? Sada ima i tu reakciju odmah. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema reakciju da nam daš, a tebe nema, a tebe nema. Velik poslima ljudi, dobrodošli u moj novi vid. Rana me nije bilo 3 dana, ali jebi ga ljudi. I danas i juče sam imao svadbu i prekinuo sam daily. Ali brat je rekao, znači mogao sam da snimim nešto na brzaka, ali rekao sam neću da izbacam gluposti. Hoću da kanal bude finog sadržaja, kao što radim to u zadnjih 10 dana. Da ga vratimo na pravi put, onaj kad sam imao 70-80.000 subscribera. Danas je tu reakcija! Zna se ko je tata reakcija na Balkanu? Znači vi koji kažete da nisam, oslagali ste. Evo, znači, Rajki i Necan koji vam kažu ko je tatko reakcionas? Ko je tatko reakcija na Balkanu? A ko je pičke male, a? Uglavnom, Rajki je izbacio novi diss track na Urketa. Sa Necom. 8. u trendingu Srbiju, čak i 4. 5. nemam pojma, uglavnom sabili su 44.000 lajkova, druže, skoro 300.000 pregleda, za koliko nema ni 24 sata, alo. E sad, znači, ne miješam se u dramu, stop, ne miješam se u dramu, radim reakciju. Što se tiče Urketa, ja sam tog lika iskreno uzgotivio. Zašto sam ga bio uzgotivio? Zato što iritantan je svima, ja sam bio nekad iritantan svima, možda sam i sad ne znam, ali u ono vrijeme sam nekad, inače u košulji sam, pošao sam sa svadbe, nisam se presvukao, smrdim, šalim se nikad, ja ne smrdim, mirišem, Tom Ford parfem, Teodor Zekverović po mene snimila pjesmu Tom Ford. Izgotivio sam ga bio. Ali ne sviđa mi se što je sad napao Rajketa, mnogo mi je ružno, ako su se već bili pomerili sve to. Brate, znači, M je mlađi od njega, ne znam što svi imaju taj neki pik na Rajketa, isto kao kad sam ja bio u trendu, imali su pik na mene. Da li toliko jebeno ljudima na Balkanu smeta kad je neku trendu, smeta tuđi uspjeh? Ja to iskreno ne znam. I uvijek ide ta neka ljubomora, to neko baksoziranje, želiš nekome. Loš samo zato što uspijeva, samo zato što je u trendu. Brate, pušti ga. Ali sve u svemu idemo na reakciju. Vi Neca što skida kačke, dragi, a malo mi ti ravno skidam ljudima kapel. Inače, Neca se dobro napucao, teretana, boj, ovo ono. Slušaj ovako, morat ću da te popišem, dosta si se gurčio, došlo je vreme da te stišem, ne tripuj, muda. Gabo, luda! Nisi Robina, nisi ni iz huda. Okrezu glumi ludilo i masu vređa, a sve vreme se preko tuđih leđa, stalno proziva i preti, svakom želi da se sveti, ali kako seješ, tako ćeš i žeti. Izbijaš ljudima hranu iz ruku, a nikad ne znaš ko, kakvu ima muku. Naletećeš na neko ko je imao sjeban dan, džabe prze patike ako izvuče gan. Moraš da shvatiš kako te nije sramota, ne motaj se nikad oko tuđega plota. Spusti se na zemlju, smiri se više, da retardiran si lik, svako ti piše. Stani malo, sačekaj vreme za time out, izazivaš da sparim pa popiješ no... Polako. Znači, Rajke vam je onaj lik što radio diss track na Niksu Zizu, sabio ga je. Ali Rajke je onaj lik što radio diss track na ono lutkica, ono sranje. Ja sam rekao, Rajke, to ti kurca ne valja. A diss track na Niksu je ubio. Ali ovo, brate, ovo mi se sviđa nenormalno. Znači, moj brat Rajke zna poentu, da nije poenta da psuješ, da bacaš glupe rime, da se pjesma bude zvučna. Poenta diss tracka je za sve vas koji ne znaju, da isprozivaš nekog maks, znači da ga isprozivaš, da ga usereš ko kera. Oni su ođe, ali oni su bukvalno shvatili smisao kera, ono pjeva Jurki keru. Ali Rajke me iznenadio, brat moj. Lockout, uvek dira samo, slabije od sebe, kad mu dođe neko veći, ima da najebe. Neko će te prebiti, slomit će ti glavu, prestani da se kurčiš i da glumiš tu budalu. I ne znam kako te roditelji izdržavaju, kako oni mogu da te podržavaju, a možda ne znam šta im radi sin, jer i dalje misle da je dečko. Okej, ođe mu je malo ispo iz flova, ali ne znam kako ovo snimo. I ovo je taj dio koji mi se onako malo ne sviđa, ali je sve u svemu jako dobro. Tako da, ajmo Rajkić dalje. Fin, uzrao si sve,
što si dobio. A gledaj, na primjer, ođe malo, nije ispao iz flow, ali ono, znate, malo je palo to u diss tracku da bude jako, ono, znaš, kao boksuješ se. I dobro je, i onda je malo pao, i gledajte sad kako se diže. Ti se prvo probio, da mene nije bilo, onog dana sad bi bio samo pička iz Heftana. Oprostio ti sve, da bi bili dva drugara, ti opet ispao pička nisi rekao. Eto, znači, pale su rime, nije on samo pao iz flow, nego bilo pao. I onda sad diže ovo dva drugara, to je, znači, point, vi pričate priču kroz rime, to je poenta diss tracka, ako neki ne znaju. A očigledno mnogo ne zna, jer ljudi prave debilne diss trackove, sad su me iznervirali odmah. Iako ne znam ko je to pravi, ali dobro. Ajde, jebem ti majku! Ide neco, e! Dosta si se širio, sad ću da te razatem. Dosta sam čutao, brate, moram da te na... Ovo neca. To što sam pričao da je to samo priča, to bilo je izde... Druže, ja slušao neke njegove pjesme, nije mi sviđalo. Ali brat je... Znači, Rajke, izvini brate, znaš da ste gotivi, sam namestio stolicu. Ovako. Rajke, brate moje, znaš da ste gotivi sve. Al druže, neca, čuo sam od 10 riječi. A drug moj pokido, znači... Ispržuju ih sve. E sad, mnogi vi Necu ne volite, odnosno i neki youtuberi ga ne vole, kao ono, on je klinac, izgasiran, ovo ono. Ali vjerujte mi da je taj Neca, volim i Rajketa, ali mnogo više volim Necu, ne sad da ja njih sad nešto hoću da posveđam ili da kažu da je Rajke loš, Rajke je također odličan. Ali Necu znam bukvalno skoro od kad sam počeo da snimam i baš neke situacije u Beograd kad sam ja imao neke probleme, lik je bio tu da mi izađu u susret. Pa kad sam došao prvi put, ajmo na Nagilo vamo tamo, uvijek ih ti ono se druži. I kad sam bio na vrhu, on mi je slao poruke. I prije toga kad sam bio običan i poslije kad sam propao i sve to. Lik je uvijek htio da se druži i sa mnom uvijek me zvao. Pa onda kad njemu treba nešto, pitao mi da li mu mogu pomoći, ja sam uvijek pomogao. I sad me baš iznenadio. Znači, baš me pozitivno iznenadio. Veliki pozdrav za Necu ko gleda ova, sigurno će gledat. Znači, brate moj, svaka čast. Baš si me ono... Dotakao si mi srce. Pesma, brate, Rajke nije pička. Iako bili smo u svađi, pička si ti. Zajedno sa tobom i tvoja ortaka tri. Ili koliko vas je bilo, ni bito nije. Ne može tek tako niko, brate, Rajke tada bije. I posle da se krije i da baca spiku. Kako tovar je na stanici, bacio liku. Lica trogrostom glavom ide preko tuđih leđa. I te forbi se na faca, ko fića i feđa. Nije mi do reči, više sam multipraktik. Izvinim za fiću i feđu, isti si ko Patrik. Mogu ja i tebi razna sranja da pravim. Ali nisam takav, a i ne bi da se hvalim. Vidiš da ti ne ide, svi po tebi seru. Pas koji laje ne grize. Burke, geru. Tvore su ti loše, svaka ti je pusta. Ljubi se na blici, jer šta, smrdi ti iz usta. Ao, znači, sad sam ođe očekio ću reći svršim ti usta. Ali ovo je izvuko smrdi ti iz usta. Nema komentara. Džabe ti gard i džabe brate treniraš. Uzmi tu šalu na stranu, malo da isfeniraš. Brate, gledaj, ne znam koji mi je pisao tekst, ali je tekst vrhunski. Znači, tekst je pravi za diss track. Sad možda taj lik koji je, možda su i oni pisali, ne znam, nisam iskreno ni pitao njih. Ali kad pravite diss track, mnogo je drugačije kad pravite diss track i kad pravite pjesmu. Znači, neko može napiše stani, ja ne znam što se priča. Neko može napiše tekst za diss track, a neko može samo za pjesmu. Uglavnom, razlikuje se i velika razlika, vjerujte mi. Ti si poseban, svaka fora prvo i srična. Nisi lud, nisi ništa, ti si brate pička. Ovo, ovo, ej. Nabiše ga nogom. Uglavnom, to je to. To bi bilo to što tiče način i to njihovog diss tracka. Sve u svemu mnogo mi se sviđa, zato što je jako podigao nivo, odnosno ono lutke, to ono iskreno baš i nije nešto bilo. Spot, što se tiče spota, vidi se da je sve to snimljeno na brzinu. Spot i nije bitan kod diss trackova, znači možda bude snima s Nokijom 3G, nema 3G, no 3C, C3 Nokia, ali spot nije bitan u diss tracku, znači čisto nešto onako. Spot mi je kao što rekao ok, pjesma mi se baš sviđa, odnosno diss track.
imaćete link u opisu. Pošto Rajke ne može da dobije komentare na svojoj pjesmi, vi slobodno komentarišite ovaj moj video. Znači, bacite te komentare, idemo u recommended, idemo u trending. Gremimo jako do 200.000, brzo me subscribeujte, lajkujte video ako niste. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da ste uživali ove reakcije i sutra opet nastavljamo s Fortniteom. Pa onda svašta nešto, uskoro ide ljeto, budva ovo ono, pršti će kontent, znači najviše će kontent dobiti, nek mi puše kurac svi youtuberi koji misle sad da su u trendu i kao nešto me ne vole, prije su mi se šmarali, nek mi puše kurac, kao što rekao i meni i Neci Reketu, to bi bilo to i šta se kaže, sljedeći klip imate veliki pozdrav za sve.